Ajde, krećemo. Ajde mi samo kaži da što ja moram da idem na tu slavu. Miško, znači nećemo da se raspravljamo. Imaš 17 godina i 17 godina se proba na kompjuteru, tako da danas moraš da ideš na ovu slavu kako bi upoznao našu familiju, našu porodicu. Koga ti znaš u nas? Znaš mene i Anu. Okej, ali što brže da se vratimo kući? Znači idemo na kratko čisto da ispoštujemo ljude. Ajde, ustaj, znači zatvori Anu u kaves kad kreneš. Ana, mest, kreći. Ponašaj se pristojno, najbolje što znaš, ipak smo pred familijom, nemoj se učine da se obrukamo. Jeste. Ne sekiraj, evo, šta radiš tu? Dobro, vi nama došli, izvolite poslužite se. Nek je srećna slava, nek je sa srećom. Što ti je lepo, slatko, što je lepo. Je li od šljivu? Ne, od smokvu. Kako je samo graciozno. I dobro kukala, što je sladak mali. A čiji je? On je moj sin, moj mezimac. Baš je lijep, sigurno je na mamu. A u koju školu ideš? Pa ja sam izbačen iz škole. A što? Pa zato što je mnogo bio pametan, jeste, toliko bio pametan da su oni njega izbacili iz škole i stavili ga odmah da bude doktor i ne vjeruš u to, moj mezinče. Duša moja, ti će baku da lečiš srce moje. Aha, što lažeš? Ćuti. Što sam gladan? Znaš koliko sam gladan? Mnogo sam gladan. Ja, crko gladan isto. Jel ste gladni da postavljamo? Ma gdje bre gladni? Mi gladni? Ne, mi smo bre jeli, samo što pre nego što smo pošli mi smo već jeli, tako da ako zbog nas razmišljaš, nemoj da razmišljaš zbog nas, idi tamo pričaj s ljudima bre slobodno, naši smo bre, nismo mi gladni, rekli, mi bismo ti rekli da smo gladni, znači ako se tebe stidimo, ne znam koga, ne bi trebalo da se stidimo, mislim. Dobro. Da, ne gledaj me tako, ne znam ni samo što sam to uradila. A što ti gledaš u moj telefon? Ćuti, evo ga Brenjelo, ćuti, ja sad ću posami da se jede, ćuti, ne bi to. Kemo, ko je na tamo rugova? Konju jedan. Jes, to ti je tetka. Puta me kopio. Ao, konju, uspori, ko životu hrane do vidio nisi. Ovo je. Prestani, gledaju nas ljudi, prestani. Čiji ovo je mali? Čiji ovako nevaspitan ovo? Prejela sam se. Prestani da duvaš u sveću. Dobro, neću više, šta ti je, šta se odmah ljutiš? Miško!